ovdje Cool Boys ekipa. Molim vas, predstavite. A to sam ja, Malo prekidaš Ivana. Izvinjam se. Pa jedi ti govno, pa se izvinjavaj onda. Ajde kornjač. Ma beži bre. Nemam pare za bacanje. A? Ajde da jurimo pacove. Ajde. A da. Brate. Fuck. Deco, vidimo se u centru. A da, što ja ne dobiju na delo. I još i ajde, ljudi full sam Iron Man da vas obavim. Neke. Pazi, jedan je došao u centru. Došao. Pa sad će ti da izađe. Ja pravim put. Polako, mislim. Joj, sorry. Nemoj! Eto vidiš. Ja imam još 3. I ja dijamantski. Ajde sad zatvori. Rik, stoj za mene i gledaj. Osmijem, ja na ovom mostu ne gledam. Ako hoće, ako nećeš, Ja tako je. Ja ti. Ja. Da. Jel imaš pantalone? A? Jel imaš pantalone? Ne, imam samo ovaj moj, to se kod mene često. Jel ti ideš gore, jel ima gora neko? Ne, ništa. A Luko, gdje si ti čekaj? Ja pravim. A ne vidim. Pa sad mi sjetno drvo. Pa gledaj me. Brate, Luko, da zna da sam htio da ti skinem. Što nisi? A u stvari nisi to ti Pazi, bio. ne gađa. Pazi, gađaju liku, jej. O, pogodi. Ovo si ti, joj. Ja sam. Mene pišter vam. Imaš slabove? Ma imam. Ga ima i... Dakle ti sad i dijamant. Ha, Malo taj na velikih majstor. jest. Luko, to ti gradiš? Aha. Aj počekaj mene, ozirno. Ja da ti radim, da kažeš da ti radim. Ne, Pa nije da je Minecraft toliko darovit sa kamenjem, brate, pa nemo... Isto tako ima. Ajde bre, malo sam način. Nije kao da u svakom testu probiješ testu s kamenja, pa nije da kamenje tako lagano. Što se desilo? Ajde, stavi još 2, brate, pa. Zabagulo. Da. Au, vidi. Ej. Mogu mu drvo jedno da... Ne. Mene, gdje si ti sad gore? evo umej. A ovaj jednik si ti, Luko, što gradi. Da, gdje je ovaj? A, vidim. Bre, pogod. Kako si spao? Šta radiš ono? Ja rekao da mogu. Jel stigo taj? Nije još. Imate nešto viška, neke pantalone? Ne, Pa meni pantalone baš i treba. ja samo moj. Luko, Hm? okreni se. Ako smiješ. Što? Dobre, wow, kako Pa okreni se. Čarka bre, mnogo zabagulo. Gdje bre nestati, ej? Pa zabagulo, razumiješ? Zabavno, brate, samo sam se teleportao. Koji ga je pogodio? Ja. Oh, yeah. Brate, mene stalo strelo. Da pokvarenim pacom. A puno. Slow baby. Brate, nemam strela. Ja imam jedno. Ja imam 4. I sad ću ga pogoditi. Pa... Pomerite se. Brš!
Kako ti spao? Lažo, daj strelu neku. Oj, ja imam samo jednu. A, jednu. Kako ti malo pre si imao jednu i gađu si i opet imaš jednu. A sad imam jednu. Stavit ću onda ove pantalonke. Bum! Pa nije to ubrojeni. Hoćemo gore? Što se stoka? Maj, Evo ti jabuka. da sad ću to reći. Jesmo mogu si, da. Ne znam. Lažo, daj kamenje, daj ti kamenje. U stvari možeš ti vidjeti. Evo, ja sam svoje postavio, to što imam u sebi. Bum, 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 bum. Joj. Ajde, bacamo sad. Čekaj, Lazo! Što mi zatvori? Jel možeš, Lazo? Mora da se popne, Lazo. Evo, već kopaš tu jedan. Ne kopaj! Kako, šta da radim? Preskači! Popneš se na drvo. Ovako, gledaj, Lažo, nemoj, Lažore, gledaj. Lepo popneš se na drvo tu, pa na ovo i eto ti. Ti si tako doktor. Ti, Lažo, jesi Lubara. Ali to, neka mi. Ako je. To neka nema. Ne vreme. Da ćeš. Jesi postra. Ljudi, hoćemo li, ej? Ali ko nakon koga da ti? Pa... Ko će koga ako neće svoj svoga? Luko! Nije, ti sediš sa lukom, znači ti na luku. Gdje je Luka? Ćemo da krenemo, ej? Pa ja opet pitam ko na... Koga? Ovaj mi zlatno. Pa ima nešto što nisi dobio, majke. Šta ima zlatno? Nisam rekla da je isto. Na koga ćemo? Ajmo na Luku. Hoćeš? Ćemo na Luku. Zašto si to radio? Zašto si to radio?
Ej, stani! Dobro, stoji. Jest. Sam jakieś to ma... Šta je? Stani. Što baci na filter? Monogriz. I ja ti to mnogo znaš da ti malo potreba. Ajmo gore. Vrlo jasno. Daj mi balonicu. Šta je? Ali, Ih, Lazo, daj kamenje. Daj mi kamenje malo. dakle, au, problem. A nema problema više. Beži, beži! Beže, beži. Šta gledaš, Lazo? Uj, sorry. Slučajno. Ja sam čak nisam ni regenerisao skroz. Pa vidi, valjda što ima i zlatno, pa ali ima nešto spomenuo, što me? Nemaš na talonš. Da mi to. Ne treba. Može, ajde, daj, ako hoćeš. Samo ne. 3, 4, sad! Čekaj, oni nisu se regenerisali. Pa ajde! Pa ja ti malo prije kažem. Čekaj. Koliko imaš? Što je broj? Imam 4,5. Ajde! Što sam džabe uzeo zlatnu jabuku? Pa ja ti nisam rekao da sam spreman uopšte. Pa sam rekao 3, 4 sad, što nisi vikao ne. Pa viko sam, a ti si mi udario. Evo, kao sam na 700 čića, još malo. Ne, viš! Jesi ti tišlo? Pa kod Luke je ovog miša isk. Ne, znam malo da padnem, joj. Joj, Lale, pali mi rane. Koliko srca imaš? 9, Koliko ima? Treba da imaš 2, 4, 6, 8. 10. Jel imaš puno? Nemam. Pa kad ćeš? Evo ti. To. Ajde, pa te ne boli, povozi. Evo, sad još malo. Ajde, puni se. 9,5. Stani. I ajde. 10. Stani bre! Stane. Ko da neće da pobediš. Pa neću. Hoću. Da. Pa mi je zalagalo, kad se vidim da... Okej, ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!